Zdravo ljudi, evo me ponovo Mati, ovdje igramo Wolfenstein. Ne mogu ovdje da gledamo ove šupke, mrzi me. I krećemo. Moram opet snimam ovaj klip, zato što sam isfailovo malo pre. I evo su kosturi. Ću vam kažem sve o kosturima, samo vide batale da pucaju. Ajde še. Gledajte sad ovo. Ove šupke morate da pucate dok ne puknu. Ako pucate da samo legnu, oni će opet ustanu, ukoliko ih ne uništite do kraja. I ovako, gledajte, njih napadate tako što uđete u njih prvo i onda čekate da vas napadnu da bi se otkrili, onda se povučete. Razumete? I tako ćete svakog dobijete. Nadam se da i ova neće dopadne u klip, pošto smo na Skype montirani su mikrofoni. Evo su pederčine. A ako pucate u štit, odbijat će se od vas i skidat će vam i tako, vidite. Skidat sami sebe. Opa, evo vidite, što ćemo eksplodira, gledajte sad. Ajde. Fail, brate, zimni, jebi ga. Evo ovdje ću vam pokazati. Čekaj, ovo ću da svitnem sa bombom. Jeli, brate, kako se ne kupiš? Ajde, bre. Nije više. Gledajte sad. Ukoliko ga ne puknete ga, sad će onda se podigne lepo. Jebi ga. Patašon. Još jedan patašon. Ne može. Može, naravno. Može, patašon se ispoštuje uvek. Patašon je brat. Idemo. Mnogo peglaju, mnogo su dosadni. Ali dobro šta, jebi ga. Opa. Idemo. Evo vidite, kao u prvoj fazi, penjete se ovako gore. Ajde, pukni, ajde. Znači ono, pucite, uđite u njih i pucite slobodno. I evo je ovdje za bonus Skype. Evo ovom da se javim. I povratio se Skype. Ajde, bum. Tako je. Ajde. Što sam ga smakao. Iću vam. Patašon plus nož. Jednako unstoppable force. Ne. Jebote. I ovo nam je objektiv da uzem ovo sranje. Žurnal. Noćni žurnal. Nadam samo da neće disfailuje. Kosture izlaze iz grobova. Šta? Dvojica? Dvojica. What the fuck? Dobro. Idemo. Sad ću da te šutnem u glavu. Ova patašon ne da bije, nego otvara. Mnogo sam se zajebao što sam ovo uradio, nema veze. Jebi ga. Opa. Evo ovo ćemo da istrošimo. Da pokažemo kakva je puška.
Odavde izlazi kostur koji bljuje vatru, ali nećemo da se peglamo sa njim, samo ćemo da stavimo jedan dinamit i da se povučemo i on će da ne stane. Se vidimo. Šta? Ugasi me, brm, brm, brm. Zapali mi gaće. Ujebote. Zapali mi gaće života mi. I upadamo. I ljudi, to je bila jedna brza epizoda, najbrža na svetu, Wolfensteina. Se vidimo u sljedećem klipu, ajde.